Mene! Vrlo dobro znate da imam membership na mom kanalu. Hoću samo da vas podsjetim, naravno u novoj špici ove godine. Ako želite da podržite moj kanal, možete to vrlo lako da učinite tako što odete ispod svakog mog videa, kliknete na dugme učlani me, izaberete level na kom želite da me podržite i imate od mene 3 bonus videa, a nekad i više mesečno. I to je to, ljubim vas puno. Pozdrav moje drage gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas za vas imam nešto obožavate, to su MTC, obožavate te videe, uvek mi za to pričate kače, MTC, evo ga, konačno, znači snimam danas za vas. Nadam se da ste se pripremili mentalno, bit će dug video, znači kafica, smuti, sokić, grickalice, laganini, znači opuštencija. Imam torbekanje, ovdje ne mogu sad da je dižem, znači malo pre sam je dizala za thumbnail, ono, ne mogu, znači sam nešto spavala na ovoj ruci, retardirano, pošto sam premorena i kako sam zaspala, tako sam je priklještila, znači ceo dan me danas boli ovaj mišić, turbo giga mega. Danas vam dolazim u ovom nekom cvetnom, floralnom kiwi izdanju i zato je kriva Nina iz Knina, Ninče moj. Zato što mi je negde rekla, napisala, nemam pojma, znam samo da mi je ostalo u glavi da ova fantastično ide u Inner Corner i da treba to da probam i da se odlepim glitera. Tako da sam ja to danas uradila. Nadam se da vam se dopada, meni se turbo dopalo. Kako je ispao ovaj kumquat kiwi look, nemam pojma ni ja. Što se tiče lip combo momenta, ovdje sam stavila sve sa strane da ne zaboravim. Znači, Too Blessed NYX, ako voliš kremaste olovke, ovo je raj za tebe. Nijansa Too Blessed, 02 nijansa Blur, Essence, ovo su 126 nijansa. Nova mat linija od Golden Rose, fantastična, fantastična. I Daydream, jedan od mojih omiljenih od Makeup Revolution, naravno, pošto bez šimera ništa ne može. Na sebi imam haljinu koju sam kupila u Sinseju, ali imam jedan problem sa njom, a to je ovdje je malo raskalašna, ja ću tu morat nekako da tražim, sad i u cijeloj kući nemam jednu zikericu, ali inače mimo toga je fantastična i jeste ona preklop stretch i odlična je, znači Nina je jako je comfortable i to sve, ali ok, ovako vi sad ne vidite taj deo. Nemam zihericu, znači nemam, a ne mogu sad da menjam raspored i šta ću da obučem, zato što sam već nekako, nemam pojma. Na noktićima imam Mine neki prelepi gel koji je predivan, totalno je summery, obožavam, vidi kako je fantastična boja. Nakon hladna pink, ali onako nije onako ona pastelna, ima tu jačinu, ali ne ide opet u ciklamu, mada ako kad uključim svetlo, apsolutno se ništa ne vidi. Nažalost. Tako da to je tog mine. Pripremite se, krećemo u MTC. Ni ja više ne znam šta se ovdje, znači ovo je turbo već vremena prošlo. E sad, ja ovdje imam tu veliki taj džak, imam neke stvari ovako pored, imam jednu manju kesu. To je toliko već izašlo iz koliko ne može da stane u tašnu. Uglavnom, prva stvar jeste ovaj La Roche-Posay za tuširanje, ovo je čudo fantastično i za umivanje, odlično, predivno, blago, znači ukoliko imaš suvu kožu, ovo ne bih ti preporučila da koristiš za umivanje sad svaki dan, znači treba ti nešto nežnije, ali onako super da menjaš i da, kako da kažem, možda sam malo otišla ovamo, da menjaš i da vrtiš u krug, da imaš neku rotaciju, ne znam, ovo je fantastično. I sviđa mi se ova bočica, kontam da ću je ostaviti pa ću da presipavam dalje u nju, da sipam nove, pošto imaš one u kesici da kupiš. Zatim, potrošila sam gminice Color Up Your Life, Ebony, u stvari, da, ovo su druge, ne. Pogrešila sam. Više ovih sam kupila. Ova jedna je otišla. Ok su mi, mislim, ovo pakovanje sranja, ali super mi je, sviđa mi se što su tako u boji. Znaš, ono, makar neka naznaka nekog života, nešto, znaš, ono, razumeš, makar nešto, ono.
Ok. Ne volim kad je sve crno i belo, to me jako isušuje mi dušu, taj moment. Bine, upravo sam shvatila da nisam stavila nikakve, to jest nisam stavila moje Dori šljokice. Pa ne možemo tako, ne možemo tako. Ajde, moram makar malo da nerviram muža, razumeš, sa šljokicama. Ok, znači, idemo dalje. Potrošila sam jedno pakovanje ovih DM-ovih maramica, volim to uvijek da imam pri ruci. Zatim, moj blessing mog života, moja kendara, moja mašina. Obožavam je. Ljubav između nas je jako velika. Jako, jako, jako velika. I ove sa crvenim su mi najbolje, stvarno. The best, the best, the best. Probala sam DM, nikakve su mi, nikakve, znači ne opere, ostane trag onako po suđu, znači ne. Mislim, ali ja kontam da to zavisi i od mašine do mašine, nebitno, jer neke domaćice se DM-ove, ne, znači nešto najbolje. Ja sam probala, ne. Probala sam i ove Fairy koje imaju samo žuto, plavo i zeleno, isto nisu baš neke, ove su mi najbolje definitivno. I probala sam one druge, ono u Maxiju što ima se kup, kako zove taj brand? Nije, neću sad da odvalim, nemam pojma. Uglavnom, te mi isto ne odgovaraju, nikako. Zatim, potrošila sam biodermicu moju za lice, ovo obožavam, ovo znate da je moj holy grail. To vam uvek govorim, kogod ima osjetljivu kožu, da ste alergični na nešto, imate neke alergije, osipe, čabine, crvenila, rozaceu, nemam pojma, znači ovo, fantazija, ovo je toliko nežno i ima moju neku kosu, sad sam vidjela, ili flaperovu, ok, tako da ovo je stvarno, možeš, znači staviš, ovo kako ja koristim, znači to sam sad naučila novi korejski način. Stavim znači u ove ruke i onda onako prvo napravim penu, onda tek stavim na lice, znači da ne bi barijeru kože drndala, razumeš, sa ono grubim pokretima i pravljenjima te pene, nego to uradim lepo u ruci, znači u šakama i onda i brojim 30 sekundi. Teko i trljam ovo između nosa, znači sve masne delove, sve, da i tako, to je moj princip, eto, ako vas to zanima. Gde ja ovo da bacam u godu dole? Zatim, potrošila sam najbolji aceton ikada, znači stvarno, vi znate da ja hejtam Lili kako to mogu, ali ovaj aceton im je stvarno super, Velnea. Ne znam, znači skida sve, šljokice, 300 slojeva, onako ona je uljani, tako da obratite pažnju, on fleke, jako puno ostavlja fleke, ali je stvarno superiška. Ja sam godinama koristila onaj Afroditu i stvarno je super, ali ova je mnogo nekako efektniji, mnogo jači, mnogo brže skida, fantastičan je. Zatim potrošila sam ovaj Froš Aloe Vera. Meni se ovo nije svidjelo. Ne. Zašto mi je moj cvijet spao? Imam utisak, sam ga dobro? Jesam. Nekako onako, ne znam, imam utisak, mislim, opere on i to sve, ali... Pa ne znam, mislim, svi njihovi ti proizvodi su dosta blagi i to sve tako, ali ne znam, nekako nisam baš bila... ne znam. Nešto mislim, ne bih ga ponovo kupovala, ne znam, ako je neko, aj baš me interesuje, stvarno, zato što nekad tako zapucam se za nešto i onda ne mogu da vidim dalje od nosa. Znači, da li ste ovo koristili, ako jeste, koji su vam utisci, baš me zanima, ovo je prašak za veš. Zatim idemo dalje, imamo Persil Caps, ne znam, ja iskreno da vam kažem, meni su sve te... Volim i ove, volim i one iz DM-a. Nemam nikakvu ono, kako da kažem, nešto negativno da kažem za te iz DM-a, ali cena je ono, znači turbo, naspram ovog. Tako da,
Ako vam se dopadaju te, aj sad iskopaj oko, ako vam se dopadaju te iz DMA, što da ne, cena je brutalna, jako dobro operu, jako lipo miriše, znači mislim i od ovih, znači pogotovo ove, vidim ih sad ovdje da vire, znači jako ove kako miriše, veš, kao neka pič neki, neka kajsija, nešto tako mi, i ko neki onako baš se osjeti parfem, ne znam, jako su dobre ove, persil sa ovim pink unutra, ali kažem, i one DM su super, cena je fantastična, stvarno, tako da ove u suštini, bla, razumeš, ali ove su fantastične, ove mi se baš sviđaju jako. Zatim, potrošili smo Ivan i ja ovu pasticu, ok, ono, bla, klasika. Zatim, ove najgore glupave marem, vidi. Znači, ne, ovo, ja ne znam. Ovo sam kupila u momentu očaja, ovdje kod nas u Maxiju, zato što sve koje su bile, osim ove, su bile još gore. Tako da, ajde. Mada mama, ja bože, mi otišli zajedno tu u Maxi do Beočina i ona da uzme kao, ja rekao nemojte, uzmi ove violeta, bile su violeta, onako ne, ko sili je najbolje, i rekao mama ne, ova plastika će ti se rekao odvaliti za 5 sekundi, ne, ja nisam tako gruba kao ti, meni je to fantastično, ja rekao dobro izvini, tako da eto, ako pitate moju mamu, vidi slažem mi se sa ovom kiwi senkom. Ako pitate cacu, ove su fantastične. Eto, što da vam kažem. Ja sam skrnavac koji čupa, tako da eto. Potrošila sam ova čuda za Augen. Mali refreshment. Zatim potrošila sam i ove od Passion Fruita. I dobro. Mislim ono što da vam pričam, svi ste to probali. Zatim imamo još jednu biodermicu. I imamo još jednu biodermicu. Eto, toliko, da znate koliko ja volim. Znači to i ova još treća doda što sam bacila na pod. Znači stvarno vam preporučujem, ovo je predobro. Najviše volim kad uhvatim ono od 500 ml pakovanje. Zatim, potrošila sam Haru Haru Wonder, ove Black Rice, ulje za skidanje šminke. Beč. Najbolje, naravno Beauty of Joseon, po mom mišljenju, do sada, što sam ja probala do sada, jer je najgušće, ja najviše volim takva ulja, više volim i od one Centele i od ovog, ali kad bi poređala prvo Centela, pa onda ovaj, pa onda Beauty of Joseon, najbolje. I najbolje skida, najviše nekako ono, najjače, najgušće. Pogotovo ako si kao ja pa koristiš ne jednu, nego ono 3 maskare, razumeš, odjednom, pa ono imaš beton, stvarno onako kad masiraš, ono stopi, sve se raznosi, tako da stvarno ovo vam preporučujem, odlično je. Haru Haru Wonder, ovaj unscented, ja mislim da je, jest, deep cleansing oil unscented. Imaju i tonik takav, pa evo ga. Ovo je for sensitive skin, ovo nije unscented, da, imaju unscented, imaju ne, ja imam dole trošin koji je unscented, mada i ovaj mi je super, nije mi ništa smetao, fantazija, njihovi tonici su toliko blagi, toliko nežni, toliko su ono, ne znam, obožavam koreansku kozmetiku, obožavam, tako da ovo vam isto preporučujem. Ovo je onako, nije kao recimo, što bi vam sad poredila, recimo Cosrx tonik ili recimo onaj pirinčani od Joseona ili tako nešto, znači ovo je onako malo slinavije, malo je onako gušće, znači možeš ako recimo na ruku pa tako da staviš tonik, znači super je, ali eto. Odlična formula. Zatim potrošila sam ovu Balea i ovo sam se oduševila. Ovo je toliko dobra bila kremica. Fantastična za stopala. Predivna. Miris predobar. Ma veselica. Gusto. Stopala mi budu onako flafaste ujutru kad se provodim. Predivno. Ja. Znači.
Idemo, ako ste gledali, ako ste članovi, pričala sam o fitnessu, idemo u šumu, Ivan i ja pešačemo, znači po 2 sata, nismo normalni, penjamo se, planinarimo, znači 300 metara nadmorske visine. Uglavnom, šta se da kažem, da, i sad ja stavljam one flastere, pošto sam dobila gomilu nekih žuljeva i prosto ono lakše ti je kad stavljaš te flastere, ali ne one kao hanzaplaste, nego onu traku, onako sa vatom i sa svim, pošto sam, u stvari nije generalno ako imaš dobre patike, kao što ja sad imam, pošto, moram to sad ispričam, imala sam te Skechers patike koje su bile katastrofa, znači ono, postale toliko, mada nisu ni toliko bile stare, nego onako, godinu dana sam ih imala, znači bukvalno, i sad ta nazad koja je, kako da kažem, gde ti se peta, to je toliko postalo tvrdo i uopšte nisam to skontala. I meni Ivan stalno govori, hajde Vina, još kupit patike, hajde Vina kupi patike, treba kupiš patike, mislim, pričala sam to ranije, ali meni su patike nešto najdosadnije na svetu, to ću poslednje da kupim, znači ne, jednostavno ne, razumeš, ne. Međutim, ja sam dobila takve žuljeve, znači haos, bukvalno desna peta mi je proburažđena, znači imam oko rupu ovako unutra, koju, znači, još uvek mi se hiluje, prošla je već sigurno 2 nedelje od momenta, ono, penetracije, razumeš, te patike. Druga isto katastrofa, palčevi, onda sam dobila ovako na palcu, razumeš, neki ovako gigantski podliv krvi, znači katastrofa. Ivan na kraju popizdeo i otišao sam i kupio mi, sad imam patike, kupio mi je, ne znam kako se zove, sad ću odvaliti, ne znam kako se zove taj brand, ali uzeo mi je patike koje su baš za planinarenje, pošto imaju dole na džonu, onako sve koje su lagane, imaju dole na džonu neke krampone koje kao ti grip onako imaš, razumeš, nema da se klizaš i to, i stvarno su fantastične, znači predobre. Uglavnom, i sad stavljam ja te flastere, baš kako se ja raspričam, stavljam ja te flastere, razumeš, ujutro i pripremam se, sad treba da krenemo i sad ja stavljam prvo vatu, pa onda stavljam onaj veliki ped kockasti, što za skidanje šminke, razumeš, pa onda obavijam nogu s tim flasterom i sad to se stalno meni odleplje. I ja tek dok smo po treninga bili, ja skontam, rekao, jebote, pa ja treba ujutru samo da properem noge sa vodom, pošto ja stavljam i vazelin i svašta nešto, meni noge su u stvari skroz sliperi. Čim se prvi put oznaje u patikama, ono sve krene da se skida. I tako. Uglavnom. Zatim potrošila sam ovaj užas. Ovo neću nikad kupovati više. Nikakav je. Onako, sapun za ruke od limuna. Ono, fuj, brate, razumeš? Ne volim. Volim da daj mi neki floral, daj mi nešto, brate, mani me limuna, ono. Zatim imamo ovaj floral. Jedan od ovih mi se više sviđa, ja sam zaboravila koji. Sad ću vam reći. Znači imam 2. Ali je jak. Plavi. Definitivno plavi. Definitivno. Sećam se da mi je jedan bio baš ono, ovaj drugi ne. Definitivno plavi. Plavi floral Blue Jasmine Laundry Perfume. Ljudi moji, šta ja radim s ovim? Ali, moram da vam kažem da stvarno ovo ne stavljate na veš i ne stavljate na makar kuda. Znači ja ovo stvarno stavljam ovakve jake parfeme i one onako male bobice. To uglavnom samo stavljam na prekrivače, na ćebat, na tako nešto što ono ne ide ti na telo, na kožu, znači ove ostale stvari koristim baš onaj neki silan, blagi ili nešto baby i tako to. Tako da to vam je neki moj savjet, ali eto, ovaj vam je najbolji. Po mom mišljenju, ok i ovaj, ali ovaj je the best. The best! Zatim potrošila sam Microflora Complex probiotik. Ja to kao kupim i evo sad imam još jedan dole. Onda tako jedan dan uzmem, 20 dana ne uzmem. Onda jedan dan uzmem, 20 dana, znači katastrofa sam. A to apsolutno ništa ne radi ako ne uzmeš i ne uzješeš ga 2 meseca, 3, reči moje doktorke, tako da, eto, ok. Trudit ću se da budem redovnija. Zatim, potrošila sam, mislim, inače nemaš efekta od probiotika, nemaš to tako preko noći, kao, baš sad. Ovo čudo su oni pedovi, Mama and Baby. To sam potrošila, gminice moje. Zatim potrošila sam Baledo, zadobila sam ovaj mali dabar, kako je sladak, kako volim te njihove
crteže i ta sranja grafike. Obožavam balejne dezodoranse najviše od svih mogućih dezodoransa. Vidjet ću sad kako ovaj novi Dove što sam kupila, one što je kao i za intimno i ne znam nije što zapravo se zove. Mislim, ne znam ni da li ima neki naziv. Nemam pojma, ali vidjeli ste u holu. Vidjet ću kakvi su, još testiram. Ovi su mi zakon. Zatim potrošila sam ovu vazelin kremu. Ovo sam kupila na Islandu i ovo je sranje. Znači ja ne znam, ček da vam ovako, evo ga. Mislim, očekivala sam od nje da bude ono, mislim ipak vazelin brand kao Healthy Hand Stronger Nails. Ovo je ko neka voda. Ja sam ovo koristila, prvo namažem ovo, pa onda stavim vazelin od gore, baš vazelin. Baš je nikakva krema. Ne znam. Znači, why? Zatim potrošila sam ove 3 u 1 Caring Cleansing Wipes. Ovo sam kupila na aerodromu u Nemačkoj. I bili su mi superiška. Koristila sam u avionu i tako potrošili smo. Zatim potrošila sam biodermicu. Moju malu slatku, vidi kako je cakana. Obožavam je. Najbolja. Zatim potrošila sam biodermu za tuširanje. Evo jedna kapljica, ide lagano dole. Ovo čudo je stvarno... Znači, ovo što sam na početku pokazala, ne La Roche-Posay, ovo je još laganije. Još je laganija i nežnija forma. Znači, formula. Koga sam gledala, ne mogu da se setim, pa je rekla blogerka, youtuberka, kaže kao, ne znam šta, imam, htjela je da kaže teksturu lica, ali imam strukturu lica, i onda toliko sam se nasmijala, a onda sam se setila sebe da sam i ja to isto 100 puta rekla, i toliko tako kad ti uđe, razumeš, neka reč, struktura i tekstura. Znači, i sad ovo forma ili formula, meni ta dva, znači, uglavnom, jako je light, jako je lagana, možeš za lice, možeš svaki dan, iako imaš suvu kožu, možeš svaki dan da pereš lice sa ovim i, naravno, cijelo tijelo. Zatim, potrošila sam moju Atoderm Eucerin kremicu Atopic Control, ovo je za, ako imaš alergiju ili tako nešto, ovo je stvarno najbolje što možeš da staviš na kožu. Zatim, potrošila sam ovo ulje, ovo je neki taj Christmas, ja mislim da je bio ili tako nešto, da se zove, ovo je bilo katastrofa. Znači, apsolutno, to je novi taj kao neki scent njihov i nisam bila oduševljena, nikako, baš je loš miris. Morala sam da ga mešam sa mentom i tamo s nekim mojim da pravim neki bućkuriš. Zatim potrošila sam još jedne ove Balea Augen. Nervira me ta reč. Zatim potrošila... Znači ovo, gospod Bože. Kad bi mogla da jedem ovo, znači to je tako dobro. Ljudi moji, Laneige na prvom mestu, onda ide ovo čudo. I imam jedan favorit, novi, koji ću vam otkriti sada u favoritima, kojim je baš sam se iznenadila, ali je na tom nivou Laneigea i ovog Sol de Janeiro. Predobro, predivan miris, predivno sve, znači, nemam reći, jako dugo traje, jako dugo traje. Obožavam ga. Zatim, ovo su Essence Hydrogel, sam ja uključila, preseče se. Hydrogel Eye Patches, ovo je bilo takvo sranje, znači ovo je prelepo kao izgleda ti listovi, razumeš, i sve, ali spada, znači ti bukvalno moraš ko sarkofag, ono kao da ležiš, razumeš, i da to stoji, inače to leti, ne možeš ništa da radiš sa tim, za razliku od onih brown koje su 1000 puta bolja isto od Essence-a. Tako da ovo vam ne bih preporučila. Spada. Spada sa očiju. Stalno moraš da, brate, nervira me. Da se opustim. A to je moment kad treba da se opustim. Pantene šampon obožavam. Ostalo mi još malo ovog kondišnera i superiška je stvarno. Volim. Ovo, stvarno, Pantene nisam koristila ja. Jedino sam koristila onaj njihov clear kao s vremena na vrijeme.
I onda sam ovo, kad smo bili na Divčibar, ja nisam imala i kao kupila i od tad sam nekako se ponovo vratila u Pantene. Baš mi je super. Zatim, kako volim, sve ove su fantastične. Sve ove denk mitare za suđe, predobre. Bog. Jo, kako je dobro miris. Ne znam, znači ne znam koja je lepša. Ovo je Fruity Paradise, neki limited edition. Sad koristim neku aloju, prelepo. Toliko miriše, ne znam šta im rade, a tako su light, tako su, podsjeća me na ovaj froš za sudove, tako ta light neka, nije onako kao fairy, ono što onako ti posle budu slepljivi prsti, fuj. Šta mrzim taj fairy, da mi na živce. Zatim potrošila sam nijansu Senta Red My List od, kako se zove, China Glaze. Ovo je moja prastara nijansica i totalno sam je, ne znam, samo kada isključim se bolje vidi. Da, evo ovako može. To je bila tako neka opičena crvena, ali je kao metalik završnica i jako interesantna. Jako je, čekaj, kako da vam prikažem, ne može, jako je prepune šljokica. Ali ima taj metalni, ono nekako jako je čudan taj finish bio. Baš sam voljela ovaj lak i čudna je boja, nekako hladna, ali opet te šljokice, ne znam, baš je bilo interesantno i uvek ste mi ostavljali komentare za kad ga namažem u videima. Zatim sam potrošila ovu Farm Stay Collagen maskicu. Ovo sam dobila od devojke koja se zove Bilja i ona ima stranicu koja prodaje ova čuda. Sleepy Hippie. Ovaj neseser koji sam nosila na Islandu i tako, videli ste. I ovo je bilo u tom paketu kad je ona to meni poslala, još neke maskice i tako, sve sam ja to trošila, znači. I ovo je bilo naravno fantastično. Sve te korejske, ja nemam reći, znači stvarno. Zatim imamo još jedan Fairy Platinum. Onaj prvi što sam pokazala mi je bio bolji, ne znam zašto, bolje je pravo. Zatim potrošila sam konačno ovaj Skin Food Ultra Light Dry Oil. Ovo je fantastično. Znači, fantastično. Ako ste osoba koja ne voli ulja koja su gusta, koja su na pipetu, znači obično su ta jako gusta i masna i bla bla bla, ako imaš masnu, recimo normalnu masnu kožu, ovo je što bi ti preporučala. Zašto? Zato što je ovo onako dvofazno i sad kad ti to poprskaš, totalno je light, totalno je upijeti u kožu, ali opet ti da tako divnu elastičnost i tako divnu hidrataciju. Predobro je. Znači, ne znam zašto više ljudi ne priča o ovom ulju. Ovo ulje je fantastično, naravno i za telo, ako, mislim da ja ne bih koristila u životu za telo, meni treba ono mašćura neka, razumeš, da se namaš. Meni se koža ljušti. Tako da ovo je fantastično za vas koji ne volite taj mastan osjećaj i ne volite da je ulje jako onako tik, debelo i gusto. Ovo je za vas. Predobro. Light. Evo baš fino i kaže. Light. Baš je light. Zatim potrošila sam Lenor Fragrance Therapy Long Lasting Perfume Ocean Breeze. Ovo je bilo predivno. Stvarno. Klasika. Bože kako je lepo, volim, obožavam te njihove mirise. Onako light, cvetno, morski, fresh, sveže, ako voliš takve stvari. Znači ovo nije onako onaj, kao ovo što sam malo pre onaj jasmine i to je onako baš parfem, onako teško, heavy. Ovo je onako, ide taj light moment, tako da vam preporučujem ako volite takve stvarčice. Gminice moje lepe, ovo je sranje, Somat, to. Znači ovo nisam mogla da se setim koji je brand. Ovo je govno, ja ne znam, stvarno, ja se izvinjam, ali moja mašina ovo še ne priznaje, ovo i ne prihvata. Domaćice moje koje koristite ovo i volite, žao mi je. Ali hejtam ovo. Moja Kendara neće, jednostavno ne interesuje Somat. Morala sam da stavljam po dve i da to stvarno onako opere i da uradi i da, ali svakako i kad stavim jednu ili kad stavim sve jedno, ostavlja skroz, recimo ako mi je posuđe
koja je crne boje ili ima nešto mat, to znači katastrofa. Baš ne volim moja kendera. Ali kažem, opet, stvarno zavisi od mašine do mašine. Zatim, minice, podržala sam Koko. Ovo su kao neke prebuđene, nadrndane, razumeš, eterično ulje kapljice iz DM-a koje koštaju, naspram ovih DM koje koštaju 150 dinara, ove su bile 500 dinara. I ja kao, ajde, znači, bla, o čemu pričamo? Znači, apsolutno, nije vredno tih 500 dinđi, nije vredno. Mislim, super, ono kao kokos, ali čak mi se ni ne sviđa ovaj kokos miris. Onako ide neki zagušljivi, ko da sam čačkala guzicu kokos. Ne znam. Meni jako, ja imam taj neki fazon s tim uljima, da ako je prejako ili ako mi se ne dopada ili nešto, odmah mi je tako neki telesni smrad, ono, ne znam, znači imam neki trip s tim mirisima, ne znam da li sam jedina, ali to samo meni tako u glavi, ali recimo rekla sam onaj neki koji sam probala isto od DM-a je bio, znači bukvalno ko da sam kuvala supu lonac veličine ono kuća, tako, ako uđeš unutra, ono miriš, ono brate zeleno, ono, ne znam, ne sviđa mi se. Tako da, okej. Zatim potrošila sam ovo Olaplex No. 7 Bonding Oil. Apsolutno bacanje para, platila sam ga 6.000, znači 7, nemam pojma, katastrofa. Vidjet ćete u favoritima, našla sam zamenu za ovo, drogerijsku, koja je ne bolja, nego ne može da se poredi. Ne može da se poredi s ovim uljem. Brutalno. Tako da ovo ne bacajte pare, ne, nikakvo, ništa ti ne radi s kosom, ništa, samo je zabrlja i onako imaš masne krajeve. Kakvo sranje. Nikako ne prija moje kosi. Nikako, ne. Daj mi mojih 6.000 natrag. Zatim CeraVe Hydrating Cleanser for Normal to Dry Skin. Ovo je onaj koji se ne sapunja i ne peni, predobro. Ako ti ne smeta to da nemaš te balončiće i da nemaš tu penu, ovo je odlično. Ovo je toliko, ne znam, ono kao, ću kažem možda popiješ, nemojte piti ovo, ali je jako za suvu kožu, za osjetljivu kožu, prenežno. Ovo je ona bioderma, ovo je možda čak još od te bioderme još nežnije, verujte mi. Znači, toliko je, baš je dobar. Baš. Ovo ću definitivno kupiti ponovo. Moram da kupim, stalno to govorim sebi, moram kupim i one kao uljane i nikako da se to desi. Ne mogu, toliko sam umorna, ljudi moji, pa znači ovi treninzi, vidite šta, moje noge, ja jedva mogu do kuhinje da odem, razumeš, znači takva je situacija. Palmolive Radiance Coco, ono, dobri stari Palmolive od kokosa, superiška, ništa nešto transcending. Ovo sam potrošila, ovo je Balea, ono što ubaciš pa onako penušava ona kupkica. Ovo sam čvarila noge s ovim i ono kao superiška, lepo miriše, ništa nešto spektakularno. Kad smo već kod čvaranja nogu, konačno sam potrošila ove. Ovo su isto bile te onako u nekim raznim oblicima slatkastim. Ovo i dalje ima da se kupi, oh my god, u Balei, u DM-u. Tako da je odlično. Zatim imamo dobri stari Violeta Double Care. Ove su one onako kao vodnikave. Zatim potrošila sam ovu destilovanu vodu. U DM-u je kupujem, to koristim za naš taj diffuser sa tim eteričnim uljima. Fantazija je, mislim, ono voda ko voda. Mislim, taj je Fantazija, obožavam ga, taj naš mali, kako se to zove? Oscilator. Diffuser. Šta ste me zezali? Za auspuh. Ja sam rekla auspuh, a u stvari je za kuhinju. Pa ću se setiti kako se zove. Ovo čudo za kuhinju vina. Ja to zovem auspuh. Znam da nije auspuh. Respirator. Da, ovdje sam rekla respirator, ali nije respirator, nego je aspirator. Whatever. Znači, Frosh Orange, odličan. Ovo mi se sviđa. Ovo bi kupila ponovo i ovo mi jako lijepo. Koristim sad neki, onaj doktor
sad ću kažem Medker, nije, to su oni začini, onaj neki ćelavi, onaj ded, razumeš? Neki neutralni, jako je dobar, baš mi se sviđa. I to sam prvi put, ne znam ni da li sam online poručila ili sam našla u Maxiju, taj mi je baš dobar, za sve i svašta. Zatim minice, idemo dalje. Imam Creamy Shea Butterfly Shower and Bath Gel. Volim ove Trekel, ne znam, nisu, ne znam, nikakvi su, realno. Ali ja volim te njihove bočice, onda volim tako nekada zamirišim na ono veštačku višnju. Uglavnom, super. Zatim konačno sam potrošila ovaj Organic, ovo je Anti-Cellulite Body Scrub Tropical Marmelada. Ovo miriši fantastično, ovo imaš samo online da kupiš, ovo je nešto najlepše što možeš, recimo i za poklon nekoj ženskoj osobi, ovo mislim da bi bilo fantastično. Znači, ovo je prelepo. Toliko divno miriše. I stvarno je super, koža ti onako bude uljana posle, baš bude fantastičan. Zatim, potrošila sam Dove Gentle Scrub. Šta ću, volim ove Dove, stvarno volim. Moramo da primaknem malo. Zatim, potrošila, ja ovo moram da vam pokažem, ovo nisam potrošila. Ovo je buter za stopala. Gle ovo, životati. Vidi ovo. Šta se tu desilo? Znači, ljudi moji, ja sam to... Nisam da prvo... Jo, kapnulo mi je neko ulje. Oh my god! Ne! Bravo, Vina. U novu haljinu. Prvi put si je obukla. Svaka čast. Ok. Znači, ne znam šta se desilo s ovim. Ja sam ovo samo otvorila kad sam vam snimala haul i probala, znači ono kao namazala jednom i to je stojalo na polici i znači, ne znam šta se desilo. Ne znam, jednostavno to će da leti u trash. Zatim, potrošila sam Pavlovićeve kremice. Ovo je za sve moguće, za sve što ti treba, znači laktovi i ostalo. Zatim potrošila sam ovaj Catrice, ovo ste me stalno pitali, šljokice u kosi, bile su ovaj Catrice, evo ga, mališa. Ova je predivna, vidi još ide malo. Predivno pakovanje. Ne znam da li bi mogla u to da sipam. Vidi, može da se otvrne. Vidi, možda mogu da sipnem tu. Mine. To bi bilo super. Pošto imam dosta sad ovih ovako loose. Recimo ovaj novi što sam kupila od Catrice. Možda bi on mogao da leti, pošto je ovo pakovanje veoma ružno. Ok. Zatim potrošila sam Perwoll Black Detergent. Evo ga. Znači, ovo je jako lijepo mirisalo. Trenutno imam ovaj veliki sam kupila i mislim da imam beli da mi je još ostao. Ju, kako ovo divno miriše. Predivno. Obožavam. Zatim, ovo je još jedna maskica od Bilje. I ovu mislim da mi je plavu ona. Ili zelenu, ne znam. Neka od ove dve je bila njena. Ove obožavam. Znate da je ovo moj omiljeni brend tih maskica. Stvarno su toliko natopljene, toliko hidratantne, divne. Moja preporuka Turbo. Zatim imamo još jednu Eucerin Atopic Control kremicu. Zatim, ovo je onaj zeleni lak. Don't get derailed. Bože gospode, koliko sam ovo čudo trošila. Ovo je ona tamna, maslinasto zelena bila boja koju sam godinama, ste vidjeli ovo u da li kažem, u mojim spotovima, u mojim videima. Bože. Zatim, za intimnu negu sam potrošila i bio je ok, samo miris bio neki. Zatim, majko milo, ovo izgleda užasno, tresi me, ovo je bio šampon, je li tako? Da, jeste šampon. Super su mi oni, ali nekako ovaj patent mi ide na živce malo i dosadne su bočice, ali dobri su, mislim, ne mogu da kažem. Ne znam, sviđa mi se sad ovaj fruktis, trenutno koristim onaj novi zeleni.
Zatim Palmolive makadamija ekstrakt. Ovo isto bilo ok. Gel za tuširanje. Zatim imamo ove tupferiće. Baby Love, njih sam potrošila. Ovo su, šta je ovo, su sveće bile, majko mila. Ovo su bile one male sveće od cimeta u DM-u, to je otišlo. Zatim imamo jednu smrdibu ovde u kesi, ok. Ovo je bila jako lepa krema za rukice. Ovo je baš bilo superiška. Balejca, mislim da ova ima još da se kupi, ako sam ono u pravu, nemam pojma. Zatim pasta za zube, Colgate Max Fresh ode. I imamo ovde gel za brijanje. Ovo je bilo jako lepo. Volim njihove te gel. Znači svaki, nijedan nisam probala da mi je bio nešto, da mi se nije svidao. Svi ovi su mi fantastični. Pakovanje uvijek bude interesantno. Te njihove limited edition, šta god. Fantazija. Zatim potrošila sam Made by Mitchell lip liner, kako se zove, nijansa, Won't Bite. Ovo je bilo predivno, jako volim sve te njegove što sam kupila, uživam u svim mogućim tim brown nijansama, hladnim, toplim, karamelastim, pumpkin, sve su fantastične, zaista. Potrošila sam moj dugogodišnji favorit, Lash Paradise, L'Oreal, predivna maskara, obožavam tu maskaru, stvarno obožavam. Zatim potrošila sam Got To Be, ovo je super bila maskara za obrve, ali ne podiže. Ona ih zakuca i to je to. Znači one stoje, ali ne mogu da stoje ovako, mogu da stoje samo ovako i da se ne spuštaju. Tako da mi ne odgovara, nije dovoljno jaka. Potrošila sam konačno ovaj Fat Oil. NYX-a, ovo je bila divna bojica, onako rozikasta neka nijansica. Volim, taj sjaj je predivan koji daje taj Fat Oil. Naravno, Essence Jelly Grip, ovo sam rekla da je nešto fantastično, stvarno, za ispod očiju, da stavljaš pre šminke. I to je to što tiče ove kese, a idemo sad na drugu. Ovde imamo još jedan baby ovi tupferi, Baby Love. Zatim, ovo je bio divan, ovaj ljubičasti. Kako su dobri. Juka, ovaj je baš fantastičan. Ovaj ljubičasti, ako nađete sve preporuke. Zatim, ovo je bio conditioner od Tresemme. I super mi je, stvarno, jako su im gusti. Podsjećaju me njihovi kondišneri na Diplonu. Ništa nije bilo kao Diplona, jel? To ne može se zameni. Ali ovo je onako, na taj fazon, onako onaj gust pravi balzam, onako koji je kremast, onako, na taj fazon. I koji moraš dobro da ispereš, inače možeš da se slikaš. Zatim imamo još jedan Palmolive. Od kokosa imala sam 2 ta. Zatim potrošila sam Malverde, volim te njihove zato što su tako nekako light i onako ni ne osjetiš, nije nijako mirisno, nekako, baš mi se sviđa ta formula, obožavam to. Zatim jedan od mojih omiljenih, ako ne i omiljeni dezodorans od cijele postave, znači Baleine, jeste ovaj Island moment, predivno je ovo, obožavam. Zatim, potrošila sam ovaj šampun, ovo je bio ovaj kao pistać, nije loše, nije bilo onako sad nešto da sam pala u nesvest kao pistać, pa da sad stvarno se osjeti predivno, znači od tih pistaća jedino mi u glavi ostaje onaj pre 10 godina kad smo ga koristili, znači setit ćete se, ko me prati, Dav je pravio, to je bila, kako je to mirisalo. Predivno. Ko ovaj Sol de Janeiro, hoćeš da pojedeš. Tako je lepo bilo. Zatim, ovaj divni Balea Soft Elegance kremast je fantastičan. Stvarno, isto su onako light, znate već njihovu formulu. Predivan je bio. Zatim, potrošila sam CeraVe Moisturizing Cream. Sad sam kupila ovu, ali u tubi onoj velikoj, zato što ovo je baš veliko pakovanje i nekako, ne znam, mislim super je, ali nisam kao htjela da umačem stalno prst pa da se stvara tu neka prljavština. Eto, zato sam kupila u tubi. Ali,
mislim ono, ne znam. Zatim, konačno sam potrošila, ovo je Body Superfood Garnier, volim jako ovaj miris, znači stvarno fantazija. Zatim, potrošila sam, ovo sam isto dobila od Bilje, ovo su dve ove Cicaplast B5, obožavam, ovo je nešto, znači the best, nešto najlepše. Potrošila sam, ovo je olovka u nijansi 539 Golden Rose, nešto the best, isto najlepša, predivna, karamelsta. Videli ste me, milion puta sam govorila o ovoj nijansi, ali je gotova, znači vidi, uništila sam je u potpunosti. Zatim magnezijum i još jedan magnezijum je otišao, znači ovaj magnezijum ja pijem. I ovo čudo nisam potrošila, ali je otišao rok trajanja. Ovo je okoločna krema La Roche-Posay, nisam stigla da je potrošim. Ona traje samo 6 mjeseci, da znate, bukvalno, znači ni mjesec više. Mislim da sam vam sad sve pokazala. Tako da to je takminica moja, pričamo majko mila koliko već. Nadam se da ste uživali, to su moji MTC. I napišite mi dole neki komentarčić, utiske ako imate o bilo kom od ovih proizvoda koje sam vam pokazala, kako je vama, da li vam je prijao ili nije, možda vama nešto odgovara što meni ne, to je sasvim ok, slobodno mi napišite dole, ljubim vas puno, obožavam vas i vidimo se u sljedećem videu.